Ja pre svega želim da vas obavestim da je Srpska radikalna stranka zajedno sa Demokratskom strankom Srbije podnela danas Narodnoj skupštini Republike Srbije zahtev za održavanje vanredne sednice Skupštine. Zašto? Zato što smo naravno zabrinuti zbog ovog fantomskog, netransparentnog plana o takozvane četiri tačke u vezi Kosova i Metohije i tema tog našeg zahteva koje je podržala Demokratska stranka Srbije, a nije podržala stranka gospodina Ilića, je održavanje vanredne sednice u kontekstu onog izveštaja koje smo trebali da čujemo, koji ide evo, već od 31. jula, nemamo nikakve informacije šta se dešava u vezi pregovora sa takozvanom Prištinom, u stvari pregovora iza koji stoji Brisel, i mi zahtevamo zajedno sa Demokratskom strankom Srbije da jednostavno se zakaže što pre sednica u vezi Kosova i Metohije, jer smo više nego zabrinuti tim takozvanim planom o četiri tačke, jer smatramo da plan koji podržavaju gospodin Riker, predstavnik američke administracije, Evropska unija, je loš za Srbije. Podržat ćemo svaki stav srpskih radikala na Kosovu, mi ćemo podržati, ako oni hoće da izađu na referendum, mi ćemo ih podržati, jer smatramo da ne mogu da žive u banditskoj državi Hašima Tačija i sličnih marioneta Evropske unije. To je JATOV let i oni su negde oko 12 sati doputovali u Hag i sada su, ja mislim, već vrše zadnje pripreme da bi posetili pritvorsku jedinicu, i mi ćemo vas obavestiti kako je sve to prošlo, da li je bilo nekih prepreka, ništa nas ne može iznenaditi do Haškog tribunala. Uglavnom, ono što mogu da vam saopštim, da su oni doputovali u Hag i sada ćemo vidjeti da li će Haški tribunal održati obećanje i dopustiti da ta poseta korektno prođe u smislu pregleda, u smislu svih tehničkih detalja, jer znate, to nije neko časkanje, nego jednostavno jedna vrsta ozbiljnog pregleda za koji trebaju i aparati, i vreme, i najblaže rečeno jedan normalan stav osoblja Haškog tribunala.